Kada smo govorili malo pre o punjenju budžeta, pomenuli smo privredu kao jedan od značajnih izvora. Više niko, pretpostavljam, u ovom gradu ne može da zameri ni lokalnoj samouprave, ali i sveukupno kada je u pitanju upravo ta oblast. Na nedavnom sajmu zapošljavanja je objavljeno da je Pirot imao prošle godine 7175 nezaposlenih, a da je na dan 39. ove godine cifra 6477. Najpre to prokomentarišete, pa ću vas onda pitati dalje. Ono što je još veći problem je da je struktura tih nezaposlenih lica da su mahom neobrazovani ili slabog obrazovanja, što jeste problem dugoročni i dugo traje. U prevodu, oni koji imaju slabo obrazovanje najteže nalaze posao. Oni koji imaju veće obrazovanje nalaze bolje i brže posao, a se ohrabre da se upuste u neku sopstvenu inicijativu, preduzetništvo i tako dolaze do posla. Mi imamo razne mere za stimulaciju zapošljavanja i mladih i privatnih lica, ali nesumnjivo je da imamo i problema u privredi. Lokalna samuprava, bez lažne demagogije, koliko god je neko optuživo ili nagrađivo za to, se bavi pre svega infrastrukturom, javnim preduzećima, da ljudi imaju zdravu pijaću vodu, da imaju tople stanove, da nam deca idu u pristojne škole, u pristojni vrtić, da imamo dobru zdravstvenu negu kroz dom zdravlja, a posredno mi ipak pokušavamo da kreiramo ceo taj ambijent da se u Pirotu radi, zapošljava, stvaramo industrijsku zonu, imamo dobru saradnju sa slobodnom zonom, sa postojećim privrednicima, učestvujemo u kreiranju ambijenta kroz pravljenje infrastrukture, kroz dovođenje tamo gde treba i struje, i vode, i puta, mnogo nam je značajan i koridor, dakle, tamo gde nismo direktno zaduženi, učestvujemo kroz sve ove radove i to ima efekta. Ima i problema, mislim da su trenutno dva problema u Pirotu izražena, to jedan je na putu, čini mi se da se reši, to je privatizacija 1. maja i očekujem da firma italijanska koja je kupila Hamuru značajno unapredi kapacitete u tekstilnoj industriji. I drugi problem koji je dosta težak i za koji će biti dosta napore i rukovodstva i sindikata i države jeste kako da Tigrade opstane, u kojoj formi će opstati. I kažem, iako mi to direktno zaduženje nije, možda je to više zaduženje onih koji vode Tigar, ja sam učestvovao u razgovorima i sa premijerkom i u delegaciji poseti ministru Kneževiću, siguran sam da će država pomoći, ali još veliki posao je pred sindikatom i pred rukovodstvom da naprave održiv sistem za Tigrade. Održiv sistem u smislu organizacije, održiv sistem u pogledu ljudstva. Sa ministrom smo dogovorili finansijsku pomoć Tigru i do kraja ove i početkom sledeće godine, i to direktno finansijsku pomoć i za sirovine, ali i pomoć za realizaciju socijalnih programa. Ali velika stvar će biti na dogovoru sindikata, ljudi koji tamo rade i rukovodstva, kako da oni zaokruže celinu da Tigar i dalje posluje, da se oslobode balasta koju su imali, i to mislim da je glavni problem trenutno Pirota. Oni koji su bili na sajmu zapošljavanja kažu da nikada veća nije bila gužva, ali da se nikada do sada nisu pojavili tako ozbiljni, da tako kažem, ponuđači posla, ako mogu tako uslovno da ih nazovem. I Miroljo, i Merkator traži, Vojska Srbije takođe, dakle, sve to će brat bratu uzeti, sigurno zaposliti negde oko 1000 ljudi. Ja se nadam da će ta cifra zaista takva biti u 2018. Mada je možda i pretenciozna. Vidjet ćemo kakve su ambicije italijanskog investitora. Dakle, razumeo sam da se cifra kreće u 2018. za zapošljavanje oko 500 ljudi. Sve ostalo će biti ovako kako ste vi rekli. Mi očekujemo otvaranje nekih trgovinskih lanaca u Pirotu. Nekima se činilo da Pirotu to ne treba, sada se pokazuje da to treba, da mi imamo dosta i turista sa strane koji ovde ostavljaju novac, da takođe oni posredno i neposredno kreiraju nova radna mesta u oblasti ugostiteljstva, turizma, trgovine. I podaci koji unazad nekoliko meseci govore o prosečnoj zaradi u Pirotu, govore da smo mi u vrhu Srbije po prosečnoj zaradi, što me takođe raduje. Kao što nije bilo lako promeniti svest ljudi i infrastrukture, ovo je bilo takođe teško menjati. Ja sam potpuno svestan da ima velikog broja zaposlenih u Pirotu koji su ispod
republičkog proseka, kamo li ispod pirotskog proseka koji je veći od republičkog, kao što su radnici u trgovini, radnici u tekstilu, radnici nažalost i u vašoj branši, ali ima i dosta velikog broja ljudi koji su daleko iznad proseka Republike i prosek zarada u Pirotu je zaista veći. Kad vam podaci kažu da smo mnogo 30-40% bolji od Niša, kad smo bolji od Kragujevca, kad smo bolji od Novog Sada, kad smo negde u rangu sa nekim beogradskim opštinama, onda ti podaci kazuju mnogo, ne samo Pirotčancima, nego i ljudima van Pirota.